Zelena patrola je visokomobilna grupa za preventivno i reaktivno delovanje u oblasti zaštite životne sredine. Zelenu patrolu čine studenti Fakulteta tehničkih nauka u Novom Sadu, Departmana za inženjerstvo zaštite životne sredine. Cilj Zelene patrole je da probleme u oblasti zaštite životne sredine učini vidljivim kako bi se doprinelo bržem i kvalitetnijem rešavanju tih problema. Zelena patrola deluje na teritoriji Srbije i poziva građane, kao i ekološke NVO, da prijave probleme koje imaju za posledicu uništavanja životne sredine i narušavanja kvaliteta života građana. Uočene probleme možete prijaviti na mail zelenapatrola@gmail.com. Zloj naum. Ne trebaju nam brane. Ne trebaju nam brane. Kakve brane, pa to je ljudi. Evo šta je kažem. Ovako lepu reku. Je li ovo nešto najlepo što im ukrađa? Stvarno glupo što ću dobrati te brane. Znači protiv brane? Da. Pa šta je drugo? Ovdje 100 godina ljudi žive, ispuštuju si neko sad da stavi branu tu. Pitajte sve redom, u Kraljevu niko nije za. Bez brane da idu! Miljanovac nije za brane. Kako bi se osjećali da znate da ovo poslednji spust? Loše, jako loše. I bio sam protiv toga i bit ću protiv toga. Gdje god može javno da se podrži, podržat ću. Ja sam protiv brana. Najlepše je ovako kad se svake godine održava veseli spust. To je nešto najlepše za naš grad Kraljevo. Borimo se protiv brane na Rzavu, brana na Limu, brana na Ibru. Ja ne znam šta više da sprečavamo, jedino telima da stanemo da branimo. Dakle i teba. Rafting klub Tifron se bori protiv toga već godinama. Do ovog mesta malo ispod tu dolazimo biciklama, tamo sa suprotne strane. I tamo ima put koji će verovatno, kad se ta brana uradi, biti potopljen ili šta znam što će. Znači nama kao biciklisti to smeta? Da, da, normalno. Jeste li za izgradnju brana? Naravno da nismo. Mi volimo da se spustimo. A šta će biti kad izgrade brane? Će biti spusta? Valjda neće da ih izgradimo, nadamo se. Nikako brane! Nećemo brane! Nećemo brane! Nećemo brane! Protiv! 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 Nećemo da dozvolimo da se izgrade brane nikako. Šteta da se tradicija, ovo je 22. godine ako se ne varam, ja sam bio i prve godine. Stvarno je šteta. Pusti brane, pusti, ovo je ipak lepše od brane, jel da? Hidro centrale mogu da naruše ovakvu jednu lepu manifestaciju, sigurno da ćemo se boriti protiv toga. Kao neko ko je razuman, neću reći da mi ne želimo investicije u Kraljevu, ali dobro znamo da toga nemamo ništa, nikakvu korist, da hidro centrale će da naruše ovu lepotu i prirodu i gdje će ovi ljudi sledeće godine da dođu. Tako da mi iz kajakaškog kluba Ibar i svi iz Veselog spusta ćemo se boriti na svaki način da sprečimo gradnju, ali mislim da je ovo dovoljan pokazatelj da ovoliki broj ljudi kada dođe jednostavno pruža sugestiju i daje svima za pravo da kažu, e ljudi, možda treba da odustanemo od toga. Mislim da ćemo u tome uspeti ako budete svi nama pomogli, budete rešili da zajednički i združeno to odradimo, a ovi ljudi koji se sada nalaze na reci, oni će sigurno biti uz nas i tako ćemo zabraniti jednostavno da se Ibar prepreči. Ibar se peni, a ti sa mnom kreni, a ti sa mnom kreni na veseli spust. Naduvaj čamac, popni se na pravac, danas je najgru, saobraćaj gust. Nećemo brane! Nećemo brane! Branama stop! Stop branama! Ua brana! Ua brane! Ua brane! Ua branama! Ua brane! Dođite usred leta, sa raznih strana sveta, Kraljevo poziva vas sve. Na splavu i lukadi, plovila od buradi, svi bi da počne što pre. Ibar se peni, a ti sa mnom kreni, a ti sa mnom kreni na veseli spust. Naduvaj čamac, popni se na pramac, danas je na igru, saobraćaj gust.
Jel, oni su zabrane, zeleni su zabrane i moramo da ih potopimo. Evo, idemo onda, veslaj. Veslaj, ne zabušavaj. Veslaj, veslaj. Brže. Čekaj da uključim Andora u petu. Andora je peta. Od Maglića do Kraljeva, nek se ova pesma peva, nek se ori, nek se trese sve. Hajdemo mladi stari, počinju letnje stvari, najbolje vreme zar ne? I bar se peni, a ti sa mnom kreni, a ti sa mnom kreni na veseli spust. Naduvaj čamac, popni se na pramac, danas je najkru saobraćaj gust. I bar se peni, a ti sa mnom kreni, a ti sa mnom kreni na veseli spust. Naduvaj čamac, popni se na pramac, danas je na igru saobraćaj gust. Zelena patrola deluje na teritoriji Srbije i poziva građane, kao i ekološke NVO, da prijave probleme koje imaju za posledicu uništavanja životne sredine i narušavanja kvaliteta života građana. Uočene probleme možete prijaviti na mail zelenapatrola@gmail.com.